Poštovani gledaci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Ona uvek nastoji da bude prvoklasna verzija sebe, a ne drugorazredna vizija nekog drugog. Harizmatična je dama srpskog glumišta čim vrhu i pripada. Posebnog pozorišnog dara, svesna situacija oko sebe na svet ne gleda ružičastim naočarima. Pozorište je za nju istina, duhovitost i tajna. Ono je i uteha i umirenje i uprkos tome što je razdražuje, ono za nju predstavlja apsolutno njen duboko unutrašnji život. Iza njenih pozorišnih kreacija su raskošni talenat, studiozni rad i obrazovanje, ne svakidašnji komplementarni spoj misaonosti i osjećajnosti, kod nje uvek daje stvaralački rezultat. Ima slobodu da može o svemu da misli onako kako misli i nema problem da izrazi svoj stav, a da pri tom ljude ne vređa. Ona ima strpljenja, a samim tim ima i ruže. Dušanka Duda Stojanović Glit. Dobrodošli. Hvala, Goco. Dudo, evo nas na kraju jedne godine i kada imaš par nedelja do kraja 2011. Da li sada kada smo ovde pri kraju sumirate ono što ste uradili ili niste od tih osoba koji će se okrenuti i reći aha, ova godina mi je bila uspešna ili ovo je trebalo da uradim ili ne? Pa evo prvo da kažem da ovo sve kad sam čula o sebi, što si ti izvukla iz intervjua, iz nekih, već nečega što je o meni pisano ili što sam već sama rekla, prosto sam iznenađena da sve to za mene važi. Tako da, ako bi sumirala ovu godinu, ja opet mislim da sve mora od početka i stalno to je ovo nanovo. Ako bih sagledala ovu prethodnu godinu, ja u stvari sam jako srećna što je ona prošla ili što prolazi. I što dolazi sledeća, mene nada ne napušta. Ja sam vrlo čvrste vere. Meni je duboko uverenje da neki smisao u svemu ovome postoji, nešto što mene u stvari održava. U isto vreme me zaista i rastroji s vremena na vreme zbog toga što je ta uzaludnost jedne profesije koja je javna, a u suštini duboko intimna i u stvari ja je doživljavam kao jednu javnu usamljenost. Šta je za tebe gluma, osim ovoga što si rekla? Stalno dokazivanje, traganje za slobodom, iskazivanje? Pa ne mogu da kažem da je išta od toga. Ne mogu da se opet identifikujem sa vremenima u kojima je u kojima je živa reč bila prosvetiteljska reč i koja je stvarno nešto značila. Znači, koja je značila za edukaciju, obrazovanje i širenje svesti na mnogo, mnogo dubljem nivou. Ja mislim da je ona sada u najvećoj gotovo meri, ne mogu da kažem baš uvek, i obavezna zabava ili neki oblik rasterećenja ili neki, zašto ljudi u stvari mnogo češće i mnogo više i žude za komedijom. Zato što jednostavno hoće istini da se smeju u lice. I komedija je jedan žanr koji je kod nas zapravo zloupotrebljen. To je jedan strašno ozbiljan žanr. Zato što ona u sebi sadrži sve elemente koji ukazuju na društvo kakvo je ono tog trenutka. Mi nemamo jednostavno komediografe koji pripadaju sadašnjici, koji su kadri, slobodni, hrabri, i da napišu komad o tome da šta se zbiva u vladi ili šta se zbiva u parlamentu ili šta se zbiva u ministarstvu. Mislim, zašto je Nušić bio pionir nečega što je bilo prevažno,
a praktično ostao je i dan danas ovaj poslednji naš, kako kažem, moderni pisac. Da li zato što se mi nismo promenili, zato što su vremena ostala ista na neki način? Pa mnoge stvari su se promenile, ali su one u velikoj meri i zaostale, da kažem, regresirale su i ovim i mutirale. Posledica svega toga je sve ono što politikolozi, geopolitičari i svi ti ljudi koji se time bave, analitičari, sociolozi, sve mnogo to bolje znaju od mene. Ja ne bih htela da govorim nešto u što se ne razumem baš naročito. Ali sigurno da posledica jedne velike zemlje u kojoj je bio komunistički sistem i koja je nestala i ostali recidivi nečega, znači kao neke loše navike su ostale na nacionalnom nivou. Znate, mi bi svi kao trebali nacionalno da se lečimo u nekoj ogromnoj ustanovi koja je poput Drajzerove. Znači, samo bi trebali da se skidamo sa samoljublja, sa gordosti, sa pa i sujete, sa pozicija na koje su mnogi navučeni, na, ali da sad ne vučem samu sebe za jezik da na ovoj televiziji ne zračim pretvrdo i preozbiljno, nego i nešto lepše da ovom auditorijumu da kažem. Pa dobro, da krenemo od evo, nešto što je vrlo aktualno sada, to je važno, zvati se Ernest i imamo zle duhe. Opet, kada sam gledala uloge koje si imala i koje si ostvarila i koje ti se spremaju, nikako da se otmem utisku da su one sve duboke, teške, misaone, da uvek nose rađaju neku poruku, šalju ovom narodu. Pa ne znam, one su dosta u velikoj meri unazad, pa da kažem 5-6 godina, prosto su različite i spadaju u različitu vrstu i karaktera i priroda i temperamenata i sakralnosti tih likova i njihovih unutrašnjosti. A sada, baš ove sezone, od zlih duha preko Važno je zvati se Ernest, Oscara Wilda i Mizantropa koji me očekuje s proleća, nekako kao da se podudara. Ta tri lika imaju kao jednu zajedničku osobinu. A zajednička osobina im je da je to vrlo jedna snažna, dominantna ženska figura, jedna persona, gospodarica prostora, manipulativna, sa vrlo izraženim muškim mozgom, koja jednostavno vrti tamo gde Burgija neće, znači ona poseduje veći imetak od svih koji od nje zavise. Ja stvarno se sa takvim likovima nisam do sad nosila, a sada, evo, ove cele sezone se manje više, one imaju dosta slične osobine. Znači, to je i neka vrsta, kada kažem, ja ne volim baš reći izazov, ali jedno iskušenje koje ipak niko ne liči ni na koga. Svako je unikat, pa i ti likovi iz drama, oni su posledica mašte tih pisaca. Kako se spremaš za uloge koje su različitog senzibiliteta? Kako radiš sa rediteljima koji opet su različitih zahtevnosti prema tebi? I kako uopšte prilaziš jednom tekstu kada dobiješ i kada odlučiš da li ćeš igrati ili nećeš igrati? Koliko tu možeš da nastaviš onu maštu pisaca? Da. Pa različito se stvarno spremam za uloge i moja motivacija je isto vrlo različita. I moja interesovanja su specifična. I reditelji obavezno ne moraju biti kreativni da bi ja bila podstaknuta. Ali mnogo više volim kada je i jedno i drugo. I kada je reditelj zanimljiv, zahtevan, maštovit, pa u neku ruku i hrabar, a fleksibilan. Mislim, rekla sam idealno. Idealno je to.
Onda je nekako to prosto recipročno. Onda takva postajem stvarno i ja. To je idealan teren da napraviš dobru ulogu. Ili da napraviš nešto dobro od samoga sebe, pa se to onda kasnije zove ulogom. Ja volim da probam hrabre stvari, jer nekako proba je mesto koje je zatvorenog tipa i intimno je potpuno i nikad, kao da neće doći trenutak da će to ljudi gledati. I onda taj trenutak zaista dođe, onog trenutka kada se zakaže ta premijera. Ali dok taj trenutak ne dođe, to je stvarno mesto na kome sve može da se dogodi i nešto što je jako zanimljivo i božanstveno kasnije ne bude u rezultatu, a nešto što je tako tek bilo na nekom malom tragu bljesne iz neke pomrčine guste. I hoću da kažem, ja volim inspiraciju, ne volim ponavljanje. Ja sam nestrpljiva u tom smislu. Još sam vremenom sve manje strpljiva, da kažem. Ja imam utisak da sam radna i vredna, ali kada nisam motivisana, deluje da sam u nekoj vrsti, kako da kažem, hibernacije i otpora. I onda mi je žao kada me neko upozna, pogotovo od mladih ljudi, kada ja nemam taj, kako kažem, taj crescendo kreativni koji je jako dragocen i za okolinu i za mene samu. I to je prosto, to ne može baš uvek da se... Pa ne navija se, što kažu, da može ponovi, da se ponovi. Da. Kako si, da vratim priču kad si bila mala, jesi nekad razmišljala o tome da ćeš biti glumica i kakve su tvoji snovi kao deteta bili? Šta si želela da budeš i... To baš odosmo daleko, ali hoću se mi je, nego upravo zbog svega ovog što... Da. Što si danas kažu da je koren toga u detinjstvu? Pa ja moram da se, evo sada sa malim naporom setim. Ja sam se jako puno igrala u beogradskim parkovima. Ja sam dete koje je odraslo u Beogradu, u centru grada. Živjela sam na Studentskom trgu. Otac mi je imao advokatsku kancelariju u Višnjićevoj ulici. I to je bila moja relacija, Studentski trg, Studentski park, Višnjićeva ulica. I tu su moji roditelji dolazili po mene i onda bih sa njima išla dalje u neku beogradsku kafanu ili neku beogradsku baštu. U školu sam išla Knez Mihajlovom ulicom u Braće Ribar školu koja se sada zove Kralja Petra. Ona je tada još uvek bila saobraćajna. Imala je one parking satove koji su otprilike bili tako za jedno 30 cm viši od mene. Ja sam toliko zurila i blejala u ljude i gledala oblike njihovog ponašanja i njihove karaktere. Moram da priznam, ljudi su me uvek privlačili kao posebna sorta. Ne mogu da kažem da sam na bilo koji način izražavala interesovanja da se izlažem u detinjstvu, sem u najintimnijem okruženju sa mojim roditeljima. Ja sam bila zvezda mojim roditeljima. Ja sam praktično njih zabavljala. Ja sam dete malo matorijih roditelja bila. Jedinica. Ja imam brata iz maminog prvog braka koji je 16 godina stariji od mene, tako da je on bio pak, kako kažem, rock star u mom životu. Znači ja sam imala kao nekog Ziggy superstara. On je pritom kao mladić bio i u Francuskoj. Znači, njegovi dolazci iz Francuske su za mene predstavljali ono kao da Alain Delon dolazi otprilike. Moje interesovanja se nisu naslanjala ni na kakve recitatorske, ni na kakve te, kako kažem... Dramske sekcije. Glumno. Dramske sekcije, sem što sam dosta pristojno pisala i dosta sam rano i oduvek čitala.
I ovaj, nije me na to niko niti prisiljavao, kao što se to danas deca moraju pritiskati da se nešto pročita. Ovaj, i te ulične igre su mene u suštini dosta zabavljale. To nekako, kako kažem, ovaj, blejanje i taj, to posmatranje sveta i okoline. I ovaj, eto, što da kažem, posle toga gimnazija je za mene predstavljala ovaj, interesovanje ne, za neke klasičnije ovaj, predmete, znači ono, logika, filozofija, latinski i ovaj, književnost. To su bila moja interesovanja. Sve ostalo nije ulazilo uopšte u moj fokus. Završila sam nižu muzičku školu violončela. Volela sam to, to obrazovanje koje je u suštini vrlo minimalno muzičko, je meni puno kasnije pomoglo da formiram, recimo, neku govornu radnju u stihu. To sam potpuno nesvesno radila, zato što sam imala to kao neko, nešto naučeno. Nešto, ja sam znala kako se ponaša violončelo i onda sam tako nekada činila sa svojim glasom i sa njegovim mogućnostima. Pomogla mi je, mogu da kažem, muzička škola. I šta bih još mogla da istaknem iz tog detinjstva? Moja mama je radila u Muzeju pozorišne umetnosti. Ja sam bila stvarno... Da li je tu neka veza? Pa ne znam, ne bih rekla. Ovaj, mislim, možda na iracionalnom nekom nivou ili na nekom, kako ga kažem... Muzika u muzeju otvara mnoga vrata. Pa jeste, ja sam stvarno kao dete odlazila i u Dositejevi, Vukovi, u pozorišni. U tim dvorištima sam se igrala. I ovaj... I tamo su uglavnom bili ovi ljudi koji su bili službenici tih svih muzeja, koji su bili meni kao detetu veoma naklonjeni. I sećam se njihovih imena, sećam se njihovih lica, sećam se njihovih ovaj, načina govora i tako. Sećam se klijenata moga tate. Ovaj, kakva je to bila sorta. To je bila kao neka vrsta urbane sirotinje koja je imala jako puno muka da i u tadašnjem sistemu dođe do, ne znam, neka svoja tri kvadrata sa kojima se tuži sa izvesnim poslastičarima ili... Moj otac je imao prvog travestita, klijenta koga sam ja ikada u životu videla, to su bile 70. godine. On je radio u Lotos baru, zvao se Dragan i potpuno je zapravo bio žena. I ja se sećam u svom detinjstvu da sam bila očarana njegovom pojavom. On imao periku, imao je svoju sopstvenu kosu. Tako da posle, znate, Almodavari, sve ta, čitava ta kultura transseksualna, homoseksualna, heteroseksualna, biseksualna i sve ostalo za mene je bila potpuno normalna. Šta si želela da upišeš? Je to bila gluma i kako je pala ta odluka za glumu, s obzirom da je to... Nije bila gluma. Bila je, naravno, ovaj, prava, pošto je moj advokat. Tata bio ovaj, advokat i moj deda. I onda, eto, kao to je bilo nešto što dovoljno sam bila bistra. Tako je bar moja familija smatrala. Da mogu brzo da završim ta prava. Da, siguran posao čeka razrađen. Da imam klijente vrlo brzo, očeve i mislim sve zajedno sa transvestitima ili travestitima i tako. Ovaj, i ja sam bila našla jednom prilikom tražeći nešto u nekoj polici, ovaj, jednu malu tanku brown knjižicu i pisalo je Nora, Lutkina kuća, Ibsen. I to je bila moje babe Hrisule, knjižica jedna mala, minimalna. Jako, šta je ovo, neko žensko ime? I, u stvari, to je drama, možda, koja je prvi put mene zaintrigirala. Ovaj,
kako to zapravo sve može u krajnjem ishodu u pozorištu da izgleda. Tako da sam ja u stvari imala jednu rediteljsku viziju, da kažem. Znači, ja sam zamislila celu tu predstavu, ali u suštini me je drama te Nore mnogo više intrigirala moje, kako da kažem, moje vibracije emotivne. I eto, ja mislim da je to tako se sa mnom praktično dogodilo. I onda sam ja otišla na tu dramsku akademiju, pogledala šta treba i rešila da tu Noru ispremam. I tako je to i bilo. Kako je bilo naći se tada na audiciji? Osim Nore, moralo se još nešto spremiti, tako da... Da li je bilo treme, da li je bilo očekivanja? Ja ne znam da vam kažem nešto. Ja sa svega toga nekako osjećam. Ja imam neko selektivno pamćenje, imam neku parcijalnu koncentraciju. Znači, pamtim nešto kao besna, a nešto mi ovako iščili. To je bio jedan, kako kažem, kao neka to je bila neka visoka groznica i temperatura. To je jedino čega se ja sećam. Ja se sećam tog povišenog stanja. Tenzije. Psihomentalnog. I emotivno ovako nešto najizloženije što sam ikad sebi priredila. Prosto ja sam se našla u tom grotlu nečega sa 400 ljudi gde se odvojilo 30 ljudi i gde se na kraju odvojilo 12 ljudi. To je sve trajalo nedelju dana. Ja sam sve vreme mislila da ja sve radim i činim pogrešno. Moji otac i majka nisu bili oduševljeni uopšte svom tom ujdurmom i smatrali su da ću vrlo verovatno čim to prođe, tih nedelju dana, najnormalnije otići na taj prijemni za prava. I međutim, do toga nije došlo da ja idem na prijemni za prava, zato što sam ja bila primljena. Iskreno govoreći, nisam ništa očekivala, znate, ono kao intuicija i tako, nikakvu ja intuiciju nisam imala. Ja sam sada razvila svoju intuiciju na osnovu svega toga što o pozorištu znam, pa sada pa mi ni intuicija ponekad ne vredi, verujte, da napravim pravilnu odluku da, recimo, znam da mojim prisustvom neko neće postati ni bolji čovek, ni bolji reditelj, ni pametnija osoba, pa ja se uprko s ome upustim u tako nešto i onda u stvari se izmučim i izmaltretiram, ali ipak mnogo bolje koristim svoju intuiciju nego što sam, tada je nisam baš nešto mnogo ni prepoznavala. Ali hoću da kažem, postoji taj jedan instinkt koji je taj elementarni instinkt žara životnog, koji je u tim trenucima presudan. Ja sam osjećala da to što ja činim tada kao veoma mlada osoba sa 19 godina, sve ima nekog dubokog smisla. A o ishodu stvarno nisam mogla da pretpostavim. Niti sam ja imala koga da pitam. Niti sam ja bila instruirana od strane nekoga da mogu da se konsultujem ili da nekoga pitam kako je to bilo. Znači, ja sam zaista u tome tada bila potpuno sama, kao što sam dan danas, i za svega što činim, jednostavno samo okružena svojim esnafom. I to ljudima koje ja pre svega poštujem i volim, pa je to obostrano. Kako se sećaš tih dana na akademiji? Da smo bili gladni, da nigde ništa nije imalo da se kupi, da je Bjelogrlić jedini uvek imao cigarete, da su oni hodnici bili mračni, da mi školovanje nije bilo, Bog zna, kako kažem,
inspirativno. Mnogo. Tek kasnije, tek negde oko u trećoj godini sam živnula i malo se probudila kad je počeo da se radi žanr. Mnogo se tamo vremena provodilo. Baš mnogo, sat, imam po čitav dan. Neko se toga seća sa nekom radošću i s nekom nostalgijom, a ja sam strašno srećna što je sve to u stvari prošlost. Prvo si dobila angažman iz tvoje klase. Pa ne znam da li sam prva dobila angažman, ali prva premijera na klasi je bila Bergent u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u režiji Paola Mađelija. To je, da kažem, prvi profesionalni ugovor koji je, sem ako je, ne znam da li računamo o glumce decu, pošto je Bjela bio glumac dete, Mira Joković je bila glumac dete. Oni su prosto bili u profesiji i pre akademije. Ali pozorišni angažman sam dobila od moje klase, ja. U Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Da. Kako se sećaš tog trenutka i pojavljivanja na tim daskama u prvi put? Pa mene je štitila moja mladost i moje neznanje. I moja, kako da kažem, taj sjaj u stvari u toj nevinosti. Ja sam znala, ja sam pročitala naravno Perkinta i znala sam da je to nešto užasno složeno i važno i da je to u stvari neka filozofska pa da kažem poema u stihu i da taj Peer Gynt baš ima užasno mnogo posla da dođe do samoga sebe. Ali pošto sam ja imala jako malo vremena da u svemu tome učestvujem, ja sam ušla umesto nekoga. Mene su naglo pozvali kao veoma mladu glumicu da u tome učestvujem. Naravno, kad si tako mlad, ne znaš uopšte kakve su to lični odnosi u pozorištu, zašto je neko izašao, a neko drugi došao. I to te naravno niko ni ne obaveštava. Za mene je to bila jedna početna, jako dobra avantura. Hrabra sam ja to doživjela, moram da kažem. Nikada nisam imala nikakav strah od scene, niti baš neku naročitu tremu. Ja se na sceni dosta dobro osjećam. Da ne budem pretenciozna, ali stvarno kao da dođem... Svoje na svome, tako. Pa da, kao da dođem nekoj svojoj kući koja je svaki put neka druga. Kažu da si bila potpuno onako neukrotiva sa crnom kosom, kao lava, grivom, i da si ostavljala svuda negde svoj poseban pečat, da si svojim duhom tamo uspevala da animiraš mnoge. Tako da si u prvo vreme dobijala uloge... Divljakuša, da kažem. Ajde da kažem, da. To imamo za Ameriku, kroz prašumu Južne Amerike. Da, kroz prašumu Južne Amerike, pa to je film. Da, film kasnije. Koji sam radila sa mojom drugaricom, Vladicom Milosavljević, i rediteljem Markom Marinkovićem, koga, uzgled budi rečeno, znam iz istog tog studentskog parka, kao kad smo bili deci, njegov pas me čak ujeo. Nekad dosta ljuta koker španijelka me je ujela za stomak, tako da smo mi kao deca bili prekinuli da se javljamo jedan drugom zbog tog nemilog događaja. A onda kad je on upisao tu akademiju i kada me je praktično pozvao za taj film, mi smo se pravili kao da se to nikad nije ni desilo. Mislim, vrlo uvrnuto. I ništa. Da, pa jesam. Uglavnom sam igrala te, kako ja kažem, divljakuše. Baš mi juče Ljuba Bandović kaže, onako ko polu odbegle iz neke džungle. Nemoj džungle. Pa sam onda igrala Usno letnje noći Hermiju, isto jednu dosta ljutu, ali ipak lirsku ulogu. Onda tako polu Gamene, kod Ace Popovića, te neke neukrotive... devojčice bez mnogo vaspitanja.
koje sam ja fantastično, da kažem, pokrivala, one su mene rasterećivale. Veoma. I zapravo mi pomogle da se oslobodim večno neke maske. Koja je zgodna za socijalne, prosto izlaganja. I ja sam se jako brzo te maske ratosiljala. I u suštini uvek sam nosila svoje lice bez ikakvog predomišljanja. E sad, u jednom dužem periodu, ni meni samoj se to lice nije dopadalo. Moje razočarenje bilo duboko i ogromno. 90-ih godina, kako se sve sunovratilo i surduknulo i šta je u stvari isplivalo na površinu. Ja sam se tada, iskreno govoreći, u najvećoj mogućoj meri i povukla. I radila sam stvari koje mi se mnogo više sviđaju. Tkala sam na razboju, otkrila sam tada, to je bila preteča kompjutera, bio je neki izvanredan program za crtanje na Meku. I bavila sam, čitala sam jako puno. Puno toga sam i pisala, ali sam uglavnom pisala onako pod uticajem onoga što sam čitala. Pa sam nekako to razvijala na svoj način. A kasnije kad sam se otkačila od svega, onda kada sam napisala ta dva libreta koja su oba izvedena, to je rap operu i tu još jednu operu koja je bila... Opera ima žensko ime. Da, opera je ženskog roda. Da. Jedna je bila izvedena u Botaničkoj bašti, a druga je bila izvedena na Kalemegdanu, na Leopoldovoj onoj kapi. Onda sam bila potpuno rasterećena bilo kakvim uticajima svega što sam čitala, nego upravo ono što je bilo duboko negde skriveno u meni. I onda sam tako bila publika. Sedela sam u publici i slušala izvođenje nekih drugih ljudi i baš mi je bilo prijatno. Zašto baš opera i opera koja si, pogotovo rap opera, je vrlo, vrlo specifična za trenutak u kome živimo i koji se opet ponavlja. Ja mislim da je to nešto spontano u čoveku. Kako se zapravo opredeli da izrazi neki deo. Za pisanje je potrebno jako mnogo vremena i jako mnogo rada. Ja se ne bi sa tim igrala nikada ako se tome ne bi posvetila zaista. Znači, znate, i sami vidite koliko ima novih knjiga o kuvanju, novih knjiga o ljubavi, novih knjiga o astrologiji, novih knjiga o brakovima, a pravih knjiga ima uvek onoliko koliko ih ima. Znači, danas imam prosto u Evropi, recimo, da sad ne nabrajam, ali toliko puno pisaca bestsellera, i što jeste na neki način solidno i kvalitetno štivo, ali danas velika većina ljudi može tako da piše. Ja ne znam da li bi to mene, ja bih voljela možda, kako kažem, ali za to je potrebna inspiracija, a to čovek nikada ne može da zna kada će ga nešto napasti. Mene bukvalno za rap operu, ja sam imala neki, kako kažem, nešto što je mene gonilo da to učinim. Ja sam to učinila za 10 dana, pišući bez prestanka. Pritom, nikakve razloge nisam imala. Imala sam tada malu bebu, drugu, prvo dete, takođe vrlo tek pošlo u školu. Ja još uvek niti radim, niti imam bilo kakve ambicije. Niti želim da je bilo ko to i čita, a kamoli da se to izvodi. E, onda sam malo po malo počela da hapsim moje najbliže, da im čitam te stihove i tako to se nekako realizovalo tek posle 2 godine. Ja u stvari imam odličan prosek, ja sam napisala 2 libreta, oba su izvedena.
Pročitala sam negde da je tebi imperativ transformacija, a ne interpretacija. Pa jeste. Kako bi to pojasnila? To je transformacija, interpretacija. Pa to je kao kompozicija i znači kao komponovanje i izvođenje. Ako bismo se muzički izrazili, mislim interpretacija je kao nekako po najosnovnijim kanonima koji mogu biti i kanoni lektire, da se jedan lik dočara po onim osnovama koje su neophodne, neprikosnovene. A transformacija je jednostavno kako taj čulni sastav toga lika i taj DNK toga lika i način na koji njegovo celo biće diše prosto prebaciti u sebe kao svoje. Ne znam kako drugačije da vam to objasnim. To je kao jedna alhemija u čoveku. To je jedan proces. To je jedna metamorfoza. To je jedan preobražaj, zaista. I to je jako uzbudljivo. To dosta crpi i jako emotivno troši. Ali pošto jako mnogo daje, ako se to uvati, onda se to regeneriše i nadoknađuje. I to je prosto ta razlika. Imate odličnih glumaca koji su glumci interpretatori, koji mogu sve da izvedu na nivou interpretacije. Ali u suštini, ja ne bi ovim da budem, kako da kažem... Gruba. Pa ne gruba, nego da budem, da pravim od sebe nešto posebno, ali zaista glumaca transformacije koje ja poznajem ima jako malo. A gde naći tu granicu? Gde je stati kod transformacije, gde napraviti granicu između sebe i lika? Dokle glumac može da ide u toj transformaciji, da ne povredi sebe? Pa može da ide dokle hoće, ako je svestan. Može zaista da ide kao gladijator. Daleko. Po završetku akademije dobila si odmah angažman. Haris Pašović te je angažovao ovde u Beogradu za predstavu Bućnje proleća. Da, pa to je bilo tako u Jugoslovenskom dramskom, odmah posle Perginta, to je nije bilo angažman, nego prosto poziv po ugovoru. Nas nekolicina mladih je ušla da radi tu predstavu koja je stvarno obeležila moju pozorišnu sudbinu, tog trenutka atmosferu u Beogradu, umetničku, i koja je ostavila jako dubok trag, sada bi mi to zvali u regionu, a tada je to bilo u bivšoj Jugoslaviji. Znači, ona je stvarno pomerala umetničke granice. Ja sam mislila u tom trenutku da je to pozorište koje će zauvek biti moja sudbina, a ne da će to biti moja jedina i poslednja, kako da kažem, predstava toga značaja. Zaista. I posle toga su se stvari u velikoj meri promenile u svim segmentima i niko više od tih ljudi nije bio ni ista osoba. Tada su se glumci koristili kao mačići za bacanje. Tada se u pozorištima služilo na taj način što si morao da uskačeš u uloge nekih drugih glumaca. Ja sam kao vrlo mlada osoba znala šta neću nikada raditi. Da neću uskakati prvo, da nisam ja neki hajduk, uskok, a nisam se osjećala ni toliko hrabrom da ne radim svoju ulogu od početka. A sem toga, ja nisam želela da uskačem u uloge
u predstavama koje ne bi ni gledala, a kamoli u njima igrala. A to su u tom trenutku bilo u Jugoslovenskom dramskom Kolubarska bitka, Valjevska bolnica i taj repertoar je postojao pored ovog izrazito umetničkog, znači uvek je bilo, kako da se to kaže, bipolarno. I tako je bilo, moralo je malo da bude i po babu i po stričevima. Svaka ustanova je morala da zadovolji, kako da kažem, i nacionalno, i sad vrlo jednostavno, kako kažem, i taj neki evropski ukus koji je kao morao da neguje i Brehta i Ibsena i Strindberga i Wedekinda i jeli, da kažemo, kapitalna dela svetske dramaturgije. I tako da ja sam vrlo brzo shvatila da ja neću baš dobro proći, da ja meni neće baš ići tako glatko, jer sam jako brzo u Jugoslovenskom dramskom shvatila da za mene nema ni leba, ni mesta. Jer ono što ja neću, neko drugi hoće i ko zna zašto je to dobro, moj kako kažem, put i životni i umetnički je išao u potpuno, potpuno drugom pravcu. Ja sam možda oduvek bila zaštićena prosto tim zaposlenjem u koje sam tada u to vreme, kasnih 80-ih i ranih 90-ih, prosto bila primljena jako brzo u angažman, ali tada se na naše ispite krajnjih završnih godina su dolazili upravnici svih pozorišta, Muci Draškić, ne znam ko je bio tada u Narodnom pozorištu, dolazili su da gledaju i kolege starije da vide koji su to novi, mladi ljudi koji će moći da stasaju vremenom u neke glumce, koji će moći da nose nekakav repertoar. Jer ansambl je zapravo, kako kažem, muzički termin. On podrazumeva zajedništvo, to znači zajedno, to znači da svaka nota ima svoju boju i da u pozorištu svaka vrsta glumca nečem služi za ansamblu. A ne, znate, ono kako je bilo godinama udri pa igraju jednu ulogu 15 godina jednu te istu i kao niko to ne kako kažem, i ne opaža i ne osvrće se. A voda teče. To otprilike tako. Voda teče i zato sam se ja opredelila za transformaciju, pa makar rizikovala. Pa makar se, kako da vam kažem, i na televiziji raditi transformaciju je vrlo veliki rizik. To može čovjek jako mnogo da se obruka. Ja sam recimo na ivici toga bila radeći Crnog Gruju. Crni Gruja, evo njega je, pominjem upravo taj projekat zbog toga što je on meni kao niskobudžetni na produkcija koja je imala pretenzije za visoku komercijalu, koja mi je donela samo bedu na vrat u smislu da me ljudi identifikuju sa tom Druzilom, a pritom nikakav novac od svega toga nisam zaradila. Znači, to je čista gola glupost. Ali, znate ono, i taksisti, tako ja od Druzila i tako, to je nešto što, to su recimo poslovi visokog rizika. Kojima ti s tom visokom stilizacijom i transformacijom i u stvari jednim, znate, u tim godinama sve glumice žene nastoje da budu što lepše i najlepše moguće. Znači, od sebe napraviti kripla koji je, pritom, znate, nisam ja imala neku televizijsku karijeru koja pokazuje da ja sam, ne znam, i dama iz salona i, ne znam, neka seoska mlada ili sam, ne znam, neka kupler dama ili pa kao imam neku lepezu
pa mogu da budem i to. Nego sam se ja odjednom samo surduknula u tu druzilu i u stvari bila na ivici da se, to kažem, pečatiram. Da se pečatiram, upravo tako. Ali zato su stigle neke uloge kasnije koje su stavile pečat na neke prestižne nagrade upravo snagom kako si ih izvodila. Pri tom mislim Kod kuće, Kabul. Da. Gde nije ni malo lako držati pažnju sat vremena, biti sam na sceni. Imati predstavu o stvari, imati vrstu monodrame, ako se uzme. Joj, to je stvarno... Odakle snaga izvući, pogotovo priču kakva jeste, naći se, poistovetiti se sa jednom takvom ženom i ostati posle toga nedistanciran od svega. Pa, eto, to je isto nešto što spada u te jako teške poslove koji uopšte one prevazilaze tu glumu koja je, kako kažem, pitanje stanja karaktera i atmosfere unutrašnje lika. Ja sam stvarno posle toga od mnogih jako dragih i kolega koji su svoj životni put ovekovečili i pečatirali raskošnim talentom i radom. Predrag Ejdus mi je rekao da ne zna stvarno ko bi, ne danas, nego uopšte kad se osvrne i na prošla vremena, mogao sa takvom superiornošću i snagom da izvede nešto poput toga. Zato što to spada u neko meta reči, meta stanje, znači visoka svest je potrebna i razumevanje toga što Toni Kušner piše, zato što je to civilizacijska tema. To je tema koja je, ljubavno-antropološka, koja je emotivno inhibirana u jednom zapadnom svetu gde jedna jako zatvorena, introvertna žena koja je zapravo njena karakteristika je homebody. Ona je znači neko koji iz kuće ne izlazi. Zapravo ima tu jednu unutarnju avanturu i jedan potpuni preobražaj svoga tog unutrašnjeg zatvorenog bića da se upusti u avanturu odlaska i to ni manje ni više nego u Afganistan, u Kabul. Sa vremena ljude ubeđivati praktično sobom i svojom krhkošću da je moguće da se to prati, to je stvarno ono, kako ga kažem, paragliding bez pomagala. Ali zato tu moramo da pomenemo još lik Esme, Halilović, da. Čeifa, opet da, nešto što... Da, to je nešto stvarno što je potpuno suprotno od... Od mene same i od svega što sam ja do tada o tom svetu i uopšte o miljeu znala i razmišljala. Baš sam juče, ja tu predstavu igram 4 godine, juče sam gostovala sa njom u Rumi i pitala sam moje kolege šta znači od nameta nema se lameta. Znači ja posle 4 godine sam samo htela da u stvari čujem da mi oni verbalizuju, jer ja znam šta to zapravo znači, ali samo da mi oni to potvrde. Od prisile nema ničeg, nema sreće. Od nameta nema se lameta. Znači, i sad to stvarno važi, od nameta nema se lameta. Esma Halilović je meni donela zapravo najviše, kako kažem, ona je promenila moj društveni položaj. Ja sam toliko dobila tom nagradom, tom ulogom nagrada, da je mene jedno etablirano društvo počelo da doživljava sebi ravnopravnom. A sva sreća, te ja nisam povodljiva. Podložna. Na taj način, pa pošto nisam bila ni pre njima ravna, a pogotovo ne sad,
Tako da mene stvarno ni osrednjost, a ni uspeh, naročito, kako kažem, ne intrigira. Mene jeste predstava Ćeif i Esma Halilović i ta podela i Egon Savin stavili jednostavno u jednu žižu, pod jednu regionalnu lupu, u kojoj je ta predstava prosto imala toliko, kako kažem, ona nije imala uspeha koliko je imala značaja. Ona jednostavno za sobom ostavljala nešto što je bilo kao post, kako se to kaže, post-ratna drama, porodična, koja je mogla da se dogodi u bilo kojoj manjini. Koji žanr tebi najviše leži? Kažu, obično se glumac iskaže u jednoj oblasti. Ti si dobila 95. godine Ćurana za igru u lakom komadu, za ulogu u lakom komadu. Dobila si sve moguće nagrade i za ozbiljne dramske uloge. Kako bi ti sebe okarakterisala? Kakva si ti? I da li postoji žanr koji možeš da se prikloniš? Ja mislim da sam ja glumica širokog spektra. I da u kom smislu? Zato što ono što mene, kada mislim kao na neku lepezu, ali onu sa onim farbama, znate, za krečenje. Tako da, kada radim komediju, a komediju jako dugo nisam radila zapravo onu koja je po mom najdubljem afinitetu, a to je karakterna komika u klasičnom kapitalnom delu. Znači, to je nešto što je možda uzbudljivo jako, zato što sve piše, a sve možeš kako ti nalaže tvoja nekako neki imperativ kako se to igra. To je uzbudljivo. A mislim, mene je drama mnogo više, kako kažem, stavila u jednu vrstu žiže interesovanja, pogotovo pozorišnog i pre svega pozorišnog. Ali ne znam što da vam kažem, ja jednostavno volim različite žanrove. Evo sad ću raditi Oscara Wilda, to je nešto stvarno posebno, to je toliko ekcentrično i toliko šik i toliko fashion i toliko uvrnuto i toliko trivialno, a vrlo, kako kažem, centrirano, zato što taj svet Oscara Wilda je neodgovoran i previše slobodan i biseksualan. I u suštini važno je zvati se Ernest, je igra oko tog identiteta nekoga ko živi u gradu, a ima dupli identitet u selu. Jer zašto ne bi neko ko je biseksualac i igrao se sa svojom erotičnošću imao naprosto dva imena? Pa na kraju krajeva ja mislim da to ništa nije neobično ni danas u ovoj vrsti navodno modernog društva da se neko predstavlja i ovako i onako. Hoću da kažem, eto, to je recimo jedan žanr koji je izrazito pojačan, koji je savremen, onoliko koliko su autori savremeni. Film, pozorište, televizija, svuda si dala svoj doprinos. Gde se ti najbolje osjećaš? Pa ja moram da kažem, ja nisam za film dala Bog zna kakav doprinos. Baš sam sa gospodinom Milanom Vlajčićem pričala kad smo se sreli na autorskom festivalu. I on kaže, tako mi je drago što vas, a moj repertoar je stvarno pratio, vas iz pozorišta vidim u bioskopu. I ja sam mu rekla, pa mislim, baš je i meni drago da možemo da se vidimo u bioskopu, pa makar
ako ništa drugo da pričamo o onome što smo gledali. I on onako shvati šta je rekao i kaže meni, Dušanka, nemojte da žalite, znate, nema trenutno tema u kojima biste vi mogli da igrate na filmu. On je mene u isto vreme i utešio. Mislim, na neki određeni način i ja to tako mislim. Stvarno, nemam ništa protiv domaće kinematografije i verujem da svako ko snimi bilo kakav film mora da verovatno poludi dok ga završi ili dok dođe do tih para. Niti ja žudim dok gledam te, kako se zove, sve te teme, da u tome učestvujem. Mada ja ne žudim ni za čim, moram da kažem, ni u pozorištu kad gledam, ja pozorište gledam. Onda ga prosto gledam kao gledalac koji poznaje pozorište. A kada njemu učestvujem tako što ga igram, što radim tog trenutka, tada gledam da ga stvarno rasvetljavam. Televizija je ono, kako da kažem, ja volim te edukativno poludokumentarne programe, igrane programe. Evo sada sam radila sa Vesnom Stanojević i sa Natašom Ninković tu seriju Cvatlipe na Balkanu. Evo ona se emituje. Mama mi moja više prepričava šta se zapravo tu dešava, nego što ja postižem to da gledam. Šta je to što vas pokreće? Da radite, da trajete, da stvarate, opet iznova, iznova? Ima li neka čarobna formula, čarobna reč kojom sebe terate na neke stvari? Ohrabrujete? Pa ne znam, ovo bi sad bilo užasno jadno što bi rekla. Da je ponekad samo gola egzistencija nešto što me goni da, da se pokrenem. Ponekad je neka iracionalna snaga i neka onako mladalački, neki žar. Kao da idem na sastanak sa nekim da se nađem. Iako ne idem. Ponekad je, kako kažem, neka tromost i neka bezvolja potpuna, a onda se kao neki preokrene nešto u meni tokom tog čina predstave, da iz te neke ono polumrtve žabe ja prerastem u ono te večeri najvećeg zabavljača našeg tog društva sa mojim kolegama, pljušte, fazoni, smejem se iz srca, uživam što sam u pozorištu odjednom, ironiziram samu sebe i svet oko sebe, imam neki taj, kako kažem, kozersko ispoljavanje koje me u stvari relaksira. To su tako nekad neki momenti na koje ja uopšte ne mogu da utičem, koji su stanje duha u stvari. A to stanje stalno se pokreće i stalno se menje, to je ono što traje. Pa valjda. Dodo, hvala ti. Bilo je iskreno i ja verujem da će to naši gledalci uspeti da vide i osete i da dožive tebe na jedan sasvim drugi način. Hvala Gocu tebi. Evo ja ću sad konačno da pređem na ti kada je kraj. Hvala ti što smo uspjele da obavimo ovaj razgovor. Ja mislim da je samo početak u neku drugu priču kada budeš imala više vremena da nastavimo nešto što nismo, o čemu nismo pričali, o čemu uvek stoji zarez iza ovoga. Dobro. Poštovani gledaoci, za kraj. Doviđenja.